Evo nas u Quebec Haza, nema ni 50 km, tačnije nekih 45, ako se ide onom prečicom kod Vrbice, dakle od mosta ne pređete ni 500 metara, nažalost put je loš, ima nekih 4 km, tako da ako idete drumašem, bolje nemojte tu da idete. Ja sad nešto razmišljam da idem preko Crne Bare, jer nije mi bilo baš sve jedno kad sam išao. Što najgore, na jednoj deonici ima i kamenje, na drugoj deonici je prašina i onda pravo je čudo da sam prešao i da nije bilo nikakvih problema. Što se tiče vožnje, nije bilo nikakvih problema, jedino što će sada biti problem kad se budem vraćao, dakle, kilometarske su kolone, inače ima nekih 21 km do Segedina, tako da, ne znam, da li da produžim sada za Segedin, inače ovaj granični prelaz radi od 7 do 7 uveče, tako da morate voditi računa. Nije se ništa desilo, nažalost, ali sam se umorio na ovim letnjim putevima. I sam ne znam koliko sam mogao već spasti s bicikla. I tako da sam odlučio da prepešačem ovu deonicu. Ima nekih 2-3 km do puta. Ne može se ovako, ovaj bicikl nije namenjen za ove letnje puteve. Ja dočekam da dođem kući. Sad sam se umorio. Ne zna se šta je gore. Da li to što sam išao ovim letnjim putem, tj. Prečicom, ili tamo u Podlokanju, pa do Banatskog Aranđelova. Znači, put je katastrofa. A ništa ne bi bilo bolje da sam išao i preko Crne Bare, tamo je ona betonska ploča i tamo je katastrofa. Tako da, izbegavajte ovu deonicu sa drumašem, ako imate MTB, onda nećete imati problema.